Snege sinoć u Kragovicu počeo da pada negde oko 10 uveče. Bio je solidnog intenziteta, međutim trajao je otprilike sat vremena, možda malo duže. Ono što je bitno da je padao na skoro celoj teritoriji grada Kragujevca sa izmenjenim intenzitetom. Najveća količina snega je pala na delovima koji pripadaju Pčelicama, Dulenima i Beloševcu i Baljkovcu. Takođe, snega je bilo solidno na deonicama puteva prema Grbicama, ali je interesantno da ga je bilo u manjim količinama u Stragarima, Ljubičevcu i Šenju. Naše ekipe su blagovremeno izašle na sve saobraćajnice prvog prioriteta. Sve su u toku noći saobraćajnice odrađene, a to znači da su sve posute mešavinom soli i rizle. Ono što bih upozorio naše sugrađane, to je svi ono što znamo, da je temperatura permanentno u minusu, odnosno niska, i to uslovljava da se stvara ledena kora na saobraćajnicama. U ovom trenutku saobraćajnice su, kažem, posute mešavinom soli i rizle, ali vremenske prilike nam nagoveštavaju da će, ne možda večeras, ali sutra, kada će biti izuzetno niska temperatura, pojaviti se i ledena kiša. To će dodatno usložiti saobraćaj na našim ulicama i putevima, pa je stoga i moje jedno ovako upozorenje, odnosno preporuka našim sugrađanima, da prosto ako nemaju neku neophodnu potrebu, ne moraju da koriste vozila. A ako moraju da koriste zbog svojih neodložnih poslova, da isključivo koriste ono što zakon o saobraćaju propisuje da je neophodno u ovim zimskim uslovima, a to je znači obezbeđenje na svim točkama zimske opreme, tamo gde treba i lanci, da se koriste i lanci i da se maksimalno poštuje dozvoljena brzina na saobraćajnicama. Kažem, mi smo maksimalno spremni, svih 9 ekipa je u toku noći radilo, tako će biti i narednih noći. Imamo i 2 ekipe koje su u rezervi, pa za slučaj da je neophodno, mi ćemo uključiti te 2 ekipe. Za sada to nije bilo potrebno.